Manifestacija Leto u parku koju organizuju Centar za kulturu Bela Crkva, Turistička organizacija opštine Bela Crkva i Kancelarija za mlade namenjena je pre svega mlađoj publici, ali i ostalim generacijama. U četvrtak 26. jula članice udruženja Vredne ruke Bele Crkve pripremile su još jednu kreativnu radionicu za decu sa ciljem da najmlađi iskoriste svoju maštu, kreativnost i volju i da pretoče svoje želje i zamisli u neko malo umetničko delo. Umetnost kod deci je izuzetno važna, upotreba mašte za stvaranje nečeg manje ili više korisnog za svakodnevni život će ih naučiti važnosti ličnog stvaralaštva i svojih mogućnosti. Šta ti to lepo praviš? Ja pravim leptira. Kako se ti zoveš? Luna. Koliko imaš godina, Luna? 7,5. Jesi krenula u prvi razred ili ćeš u septembra? Sad ću u drugi razred. Kako ti je u parku? Lepo. Recimo, li ti pomogao neko da napraviš ovog leptira? Ne. Sama si napravila? A voliš ti inače da ovako nešto kreativno praviš ili da bojiš i crtaš? Da. A šta voliš najviše da radiš? Ovako da pravim nešto sa lepkom i da bojim. Koja ti je omiljena boja? Roze. Dobro, jel ti lepo večeras u parku? Da. Dalija, šta to radite? Leptiriće. I bubamare lepimo, crtamo, bojimo, svašta nešto. Je lepo? Da. Šta ti se najviše dopada? Što lepim leptiriće. Kako si ti to leptira napravila? Plavog leptira sa šljokicama i nekim ukrasima. Je li ti lepo večeras u parku? Ima dosta drugara i drugarice, se lepo družite. Da. A ste nešto novo i naučili? Ne. Molim. Željana, reci nam šta vi to ovde radite? Pravimo leptire. Ti si ovako malo starija, ali si pomogla ovim klincima? Da. Šta si im pomogla? Pa da im dam lepkove, da... Da. Šljokicove, je li tako? Ti pomožeš ovim tetama ovde? Da. Evo, našli smo i tri drugarice ovde na kreativnoj radionici. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Mitra, prezivam se Maletić. I koliko imaš godina, Mitra? Imam 7,5, napuniću 8. Jesi iz Bele Crkve ili? Iz Bele Crkve sam. Dobro, drugarice, pored tebe? Ja sam njena sestra Danica Maletić, imam 9 godina, iz Bele Crkve sam. I ti? Ja se zovem Mila Grbić i ja sam iz Bele Crkve i ja imam 7 godina i ja ću da napunim 8. Super, le! Ja sam starija nego ona. Da, super. Evo ovako, lepo ste nam se predstavile. Sad nam recite kako vam je večeras ovde u parku na ovoj kreativnoj radionici, šta to radite? Ajde Mila, prvo ti. Pa, lepo mi je. I napravila sam leptirića. Kakvog leptirića? Zelenog. I ovdje u sredini mu je ljubičaste boje i glava mu je zelena i uši su mu, antene su mu plave, svetlo plave. Jesi sve to sama smislila? Da. Niko ti nije pomogao? Ne. Ali ima neke šljokice, taj leptirić? Ima šljokave, cvetiće, srca i leptiriće. Dobro. A šta si ti napravila? A ja sam isto napravila leptirića, pola zelen, pola plav. Krila su mu zelena. E, voliš ti leptiriće? Pa volim. Šta još voliš? Bubamare? Da, volim. Sve životinje. To su insekti, ali dobro je životinje. Dobro, insekti i životinje. A ti šta si napravila? Ja sam napravila, leptirić mi je narandžast i sviđa mi se ovaj dan. I ima cvetiće, ima svašta. I sad, glava mu je zelena, ima one kao rogove crvene boje. I tako, uglavnom lepo, jel? I baš mi je dobro. Ovde ja volim da dolazim, volim da cepkam, volim da se igram, volim da pravim i svašta volim. Volim sve životinje, volim svašta. Sve volite. A šta imate to na majčicama? Šta je to? To je sova koju se menja. Piši, briši. Aha, sa šljokicama piši, briši. Da. A šta im? Ja imam isto takvu, samo što mi je okolo siva. I ti imaš? Da. Sovu? Da, isto. Dobro, hvala vam puno. Ćao.
Još jedna kreativna radionica Udruženja Vredne ruke Bele crkve. Dosta je dečice. Koja je bila tema večerašnje radionice? Evo, Dunja, koja je bila tema večerašnje? Leptirići. Evo, deca su pravila svašta i bubamare, kreativno, lepo. Trebalo bi malo češće, ne jedan put nedeljno, bilo bi poželjno malo više da se deca druže i što više ovako zabavnijeg sadržaja za decu. Vi dolazite često u park? Da, često. Sa decom? Sa decom, da. Dve devojčice i jedno vidjeti sami deca, znači stvarno lepo, onako lepo je zamišljen program i onako divan. Udruženje Vredne ruke Bele crkve, još jedna kreativna radionica ovde u gradskom parku. Zaista možemo primetiti da je sve više i više dečice u parku, posebno kada su vaše radionice u pitanju. Šta ste večeras osmislili za naše najmlađe? Naše najmlađe smo smislili leptiriće, pčelice, znači nešto kreativno da se seče, da se radi, da se boji, da se cepka, da privučemo deci pažnju, da dolaze što više na radionice, da imaju neke navike, da se nešto dešava za vreme leta u parku. Tako da ja sam zadovoljna i mi smo zadovoljni što je velika posvećenost dece i što su deca došla da odrade nešto, da se druže, da nešto bude nešto zanimljivo što se tiče četvrtka, ajde da kažem tako, pošto mi četvrtkom je uvek neka radionica ili mi ili druga udruženja, tako da uvek ima neka dešavanja u parku. Vi ste dosta aktivni tokom ovih letnjih meseci, mislim na udruženje Vredne ruke Bele crkve. Osim ovih kreativnih radionica, izrađujete razne suvenire, oni se mogu naći u lokalu pored gradske galerije, je li tako? Da, pa volela bi da gosti, to jest turisti, dođu da posete naš lokal koji je, sama kažeš, nalazi se pored u galeriji u stvari, da vide šta mi imamo, šta nudimo, kako promolišemo Belu crkvu, s kojim suvenirima, sa magnetima, već sa puno nekih sitnica koje bi oni mogli da ponesu, da imaju uspomenu iz Bele crkve. To je tako nešto što treba da se podsjeti da su bili i kako su se proveli u Beloj crkvi. Organizatori manifestacije Leto u parku poručuju: dođite da se družimo svakog četvrtka, petka, subote i nedelje do kraja leta u gradskom parku od 20 sati.